Dobar ti dan, Srbijo, gde god ti meni bila, onome kome nije dobar, njemu pomaže Bog. Ovo je Radio Dir emisija 5 do 12. Danas je subota, 4. decembar 2021. godina. Evo, u Srbiji se dešavaju neke čudne stvari. Narod je izašao na ulice, da kažemo na puteve. Blokirani su važni magistralni, regionalni, a i autoput u ulasku u Novi Beograd kod Sava centra. Pokušat ćemo da čujemo neke ljude i prenesemo malo atmosferu dešavanja na ulicama. Ovih dana je pričano i predsjednik je otišao u blizu Koceljeva sela da obiđe. Usput je svratio da se pohvali kako ide gradnja puta Ruma-Šabac i kod Klenka je obišao jedan budući most. Nadamo se da je usput i obišao i Mangulicu. Čuli smo da u Klenku ima i Mangulice i nadamo se da je otišao na jednu rakiju, kajsiju, da mu se pohvali šta se to dešava u Rumi. Pošto predsjednik se nije mnogo, samo EPP zadržavao na mostu, radnici su se odmah uznemirili, radili da bi to sve kamere snimile. Tako radi u Srbiji, a čujemo i po drugim medijima šta se u stvari dešava i u okolini Koceljeva. Znači, predsjednik je organizovao u crkvi, porti crkve, Donja ili Gornja, znači Donja i Gornja Nedeljica. Tamo je predsjednik se okupio sa nekim građanima, a ti građani, koliko smo vidjeli, želili su da vide svog predsjednika. Dobro, želja im je ispunjena, ali da li su želeli da pričaju o tome šta se dešava po Srbiji, koje su to bušotine koje bi sutra ekološki uznemirile njihovu dedovinu i koja bi možda i zagadila okolinu i malo na neki način uznemirila je to građane. Ta vest, informacija oko bušotina, zakona o nadoknadi za izgubljeno zemljište. Ajde malo pređemo na srpski. Znači, treba da se popriča. Deca su u pitanju, budućnost Srbije u pitanju i sigurno ne može se EPP raditi takva važna stvar. Dok drugi mediji kao što je Pink i ostali privrženi predsjedniku izlaze kolege novinari u javnost propagirajući kako to neki divljaci izlaze na ulicu. Ajmo da čujemo sad malo i ko su ti ljudi koji su na ulicama, da li je to tako kako se nama prezentuje, pa pokušat ćemo nekog i da uključimo, da čujemo šta se to dešava širom Srbije. Evo nas, znači subota, 4.
decembar 2021. godina. Lipe cvatu, da li će da cvatu po Srbiji? Čućemo to i šta se dešavalo u Nišu. Na vezi nam je naš saradnik Gliga, pa Gligo, dobar dan i pomaže Bog. Dobar dan, Jovane. Kaži ti meni šta se to dešavalo danas u Nišu, malo nam dočare atmosferu, posle ćemo pokušati i Savu Manojlovića da kontaktiramo, pa ti nama sad ukratko ispričaj dešavanja u Nišu danas 4. decembra. Pa evo ovako šta se dešavalo. Dešavalo se to da je ispred Skupštine bio jedan protest, a drugi protest je bio na kružnom toku ispred Delta Planet. Ispred Skupštine se skupilo otprilike 1.500-2.000 ljudi, ne znam tačno, nisam mogu tačno da procenim, a ovamo je bilo negde oko 1.000. Ovi koji su bili ispred Delta Planet na kružnom toku, to je ideja bila da idu kao pešaci preko pešačkog prelaza u krug, su išli na kružnom prolazu i tu je faktički stao kompletno saobraćaj iz 4 pravca. Tako da oni faktički su se ponašali kao pešaci, ne kršeći nikakav zakon, miran skroz, bez ikakvih incidenata i bez ikakvih, ono što se kaže, čutanjem, mnogo više možda se kaže nego bilo kakvim parolama ili vikom. Na drugom skupu koji je bio vezano za neke organizacije kao ekološki ustanak i još neke druge ekološke grupacije, pa možda čak i političke stranke, oni su se prošetali od Skupštine do Mosta Mladosti i tu su blokirali raskrsnicu na Mostu Mladosti. I to je vrlo blizu jedan do drugog, faktički taj centralni deo grada baš je bio problematičan jedno sat i po vremena sa blokadom. Tako da je otprilike tu je sad negde pri kraju taj skup i završava se polako. Kaži mi, Gligo, to je bilo, da li je bilo u stvari u sklopu tih protesta traženje nekih drugih stvari koje građane tišti ili je samo ovo ekološko pitanje? Pa ekološko pitanje je više bilo naglašeno u ovom drugom skupu koji je bio kod Mosta Mladosti, a ovi koji su šetali na kružnom toku kod Delta Planet i oni su bili za to da se vezano za Rio Tinto i nedozvoljavanje da se to krene u vezi tog zakona i naravno zakon o memorandumu, a protiv COVID propusnica i tih diskriminacija vezano za odlazak u restorane, kafane i ugostiteljske objekte od 8 sati. U suštini, zbog prinudne vakcinacije, tu je bio glavni motiv dolaska ljudi na kružni tok. Kaži mi još nešto, ovih dana slučajno sam pratio druge medije, a moram da ih pratim, bilo je nešto o gradonačelnici Niša, da li je i na protestima to pitanje oko njenog problema u saobraćaju i prijave prekršajne i tako dalje? Pa vidi nešto, u principu protesti uopšte nisu bili usmereni prema nekoj ličnosti, razumeš, nije to najvratnije zato što svi ti gradonačelnici ili načelnici okruga su u stvari samo tu neko koji izvršava naređenje. Tako da je, znači, uopšte pominjanje njihovih i traženje od njih da se nešto reši suludo. Znači, narod već dobro zna da tu ne postoji mogućnost da oni nešto reši. Znači, oni jednostavno samo sprovode kompletno
neku politiku koja dolazi sa vrha države. A nisam Gligo, izvini, nisam mislio na to, nego na njen kao gradonačelnika, kao građana, ta saobraćajna nesreća koja se desila, u kojoj ona učestvovala i gdje je željela da zataška taj problem, i ne znam koliko u medijima je prenošeno da je pokrenuta prijava protiv nje, da je postupak u toku i tako dalje. O tome sam mislio, o toj saobraćajnoj nesreći. Niko to sad ništa nije pominjao i to je najvjerojatnije bačeno u drugi plan, što je to marginalno u odnosu na ovo vrlo krupnim stvarima, gdje dolazimo do pozicije da faktički ostajemo bez države, bez slobode, bez ničega. Ljudi su uglavnom bacili akcenat na te stvari. Ovo vrlo malo ljudi, znam da je bila ta afera što je njen zet recimo dobio taj neki stan, socijalni stan, sad je pitanje šta je sve tu jeste, šta nije, ali tih afera ima puno, a u principu kažem ti da ljudi više ne obraćaju pažnju, to su mnogo, mislim, jesu krupne stvari, ali su mnogo krupnije ove koje se sad dešavaju, ne žele da gube energiju na takve stvari. Znači, skoncentrisali su se na baš ono što je krucijalno, to je znači, sloboda kretanja. Znači, puno ljudi je rešilo da pozove ovaj telefon koji je sad otvoren vezano za slobodu kretanja i blokadu saobraćaja, ali sloboda kretanja je i odlazak u recimo ugostiteljske objekte posle 20 sati. I onda je puno ljudi rešilo da zove, da se žali da ne može da ide u ugostiteljske objekte posle 20 sati. Tako da je to, mislim, da mi razumeš, jedan apsurd koji se pojavio posle otvaranja tog specijalnog broja. Kaži mi još nešto dok smo na vezi. Nešto sam propratio u drugim medijima da se vršilo pritisak na organizatore protesta. Da li si ti možda imao nekih problema i da li si upoznat s tim da je policija dolazila na privatni posjed u stanove i opominjala ljude, organizatore protesta i tako dalje, koje su pohvatali po društvenim mrežama? Pa vidi, toga nije bilo u Nišu, koliko ja znam. Ja sam u kontaktu sa nekim ljudima koji su vezano za ovaj kontakt, za ovaj protest vezano za, nisu imali tih problema, čak sad policija uopšte nije bila na ovom skupu gde je bio kružni tok, za ovaj drugi ne znam, zato što nisam mogu budem u isto trenutku i tamo i ovamo, ali policija uopšte nije izašla, tako da nije mogla da napiše neke kazne, ili nije mogla, nema u stvari šta da piše, znači tu su ljudi jednostavno išli preko pešačkog prelaza, ali nije ih bilo. Recimo, mogli su da dođu saobraćajci da regulišu saobraćaj i ja mislim da bi to se ispoštovalo i tako dalje, ali u principu toga nije bilo. A da li je možda bilo, izvini što te prekidam, da li je možda bilo primećeno policajaca u civilu koji su snimali i tako dalje? Toga je bilo, snimali su i mi smo snimali njih i oni su nas i svuda okolo je bilo puno i reportera i policajaca i običnih građana koji su snimali. Znači, dokumentovan je taj izlazak sa 1000 kamera i službenih i neslužbenih, a s druge strane to je na neki način dobro jer onda je mala šansa da dođe do nekog incidenta jer će sve tačno se zna šta se desilo, razumeš? Tako da je to jedna vrsta bezbednosnog aparata koji faktički ne dozvoljava da dođe do izazivanja sa strane nekih ekscesa. Jer tu u principu su stvarno izašao narod koji je tu došao ne da bi se bio ili šta, nego da izrazi svoj protest na miran način. Čak, kažem ti, vrlo malo je bilo i tih nekih parola koji su izvikivali, možda poneka pištaljke i tako dalje. Ali sat vremena i više je se šetalo u krug kao otprilike korzo nekada, eto tako. I to nije bilo da su to bili, ne znam,
ovi ili oni. To je bilo i dece, roditelje sa decom i roditelji sa decom u kolicima, sa psima, mladi, stari, puno mladih je bilo. Tako da to je taj deo skupa koji sam u drugom delu bio, je bio sasvim mir. Dobro, hvala ti na informacijama. Ipak izgleda su zamenjene uniforme za civilna odela. Nešto sigurno se tu dešavalo, ali vidim da ni vama koji ste bili tamo nije to promaklo, jel? I dobro je, nek javnost zna, ja sam za transparentnost svega, pa nek malo više se zna kako bi se omogućilo drugačiji pristup, a ne samo da izveštavaju jedni mediji, da narod više ne zna šta se dešava i ko su ti ljudi koji su izašli na ulice. Da li su to obični ili politički obojeni građani? Vidim, pošto u Nišu već 2 meseca ja pratim te izlaske svaki put, 2 meseca nije došla nijedna politička stranka da podrži taj skup, pod brojem 1, ni jedna. Iako je rečeno može bilo ko da dođe na skup, ali da nema političkih stranačkih obeležja. A kaži mi, izvini... Nijedan medij nije došao da izveštava. Nijedan 4 niške televizije, ne znam koliko radija, nijedan, evo danas sam sad po prvi put video Južne vesti da su došli da izveštavaju. Da, kaži mi, dobro, N1, koliko sam video u prilozima da je izveštao i iz Niša, Novog Sada, Donje Nedeljice, Gornje Nedeljice, više ne znam gde je šta. Predsjednik je tamo u Porti, navodno se sastaje s ljudima, jer akcenat je osim Beograda stavljen i na Loznicu, to je tamo Koceljevo i ta sela koja su najugroženija što se tiče Rio Tinta. A to što druge opozicione stranke, je li to zato što su slabije organizovane u Nišu ili je to ipak prepušteno građanima od strane organizatora? Pa vidi, ovamo ne možda ni da znaš ko je organizator, jednostavno narod zašli na ulicu, a u ovom delu gde su stranke, znaš kako kažu ove velike svetske mediji, kaže ako nemaš događaj ti ga napraviš, znaš. Oni su izgleda napravili događaj pa su došli da snimaju, znači pre toga nisi mogao vidiš ni CNN, ni N1, ni nikoga tu. Međutim, na ovom skupu ovamo gde je bio kružni tok, tu je bilo samo izveštavanje za Južne vesti. Koliko sam ja vidio, znači barem ono što sam mogao da vidim. Na ovom drugom skupu najvjerojatnije je bilo i drugih medija, pošto je tamo u principu neko i uzeo i organizovao svoj skup da bi faktički napravio je događaj da bi imao izveštaj i vest koja mu treba. Tako da je to otprilike po meni jedan sasvim realno rešenje zagonetke ko šta radi. Dobro, mi ćemo biti u toku, čućemo se, ja ću neke priloge pregledati kod tebe, pa pratit ćemo koliko budemo mogli. Mi smo ipak mediji koji, eto, građanski, ali svi smo mi ovdje bukvalno volonteri, ni jednog trenutka nismo plaćeni za to, ali pokušavamo da prenesemo stvarnost, ono što se dešava na ulicama širom Srbije, pa ko nas sluša preko Radio Dira, sluša nas, ko ne, mi ne možemo ništa. Evo samo još jednu rečenicu. Znači, izvoli. Ovako stoje stvari. Znači, narod je imao loše iskustvo sa 5. oktobrom i onda se ponovo boji da se ne desi 5. oktobar drugi put. I veoma je oprezan vezano za to kome se priključuje u protestima. Jer ako opet sa Kurta otišla na Murtu, sa Murti na Kurtu, ništa neće da se promeni.
Znači, ako ne dođe do toga ako dođe do toga da ponovo imamo 5. oktobar, znači apsolutno ništa, a narod nemoj niko da pomisli da je glup, apsolutno zna šta se dešava, samo je pitanje koliko će da dođe do informacije i do koliko će da... Znači, bitno je samo da ljudi dođe do istine. Znači, ako je neko pravi medij, on mora da prinese pravu informaciju, a onda onaj ko to sluša da dobije istinitu informaciju i da zaključi šta se stvarno desilo. Eto, to je po meni, da kažem, zadatak medija je samo da prinesu tačnu informaciju, da li je loša ili dobra, bez ikakvog navijanja, da se dođe do tačne informacije, do istine, da bi ljudi mogli i pravilno da reaguju, to jest da reaguju onako kako zaključi. Slažem se, zato i treba mediji da budu u službi naroda, ona stara, da kažem, uzrečica. U službi istine. I u službi istine, normalno. Narod je taj koji većinski određuje svoju budućnost, istinu u nekom delu, ali gledajući situaciju sada u Srbiji, to je malo iskrivljeno. Mediji i mi, naše kolege, svrstali su se više na te političke, to jest glavnu stranku političku i bukvalno su mehanizam njihovog propagandnog sistema, umjesto da realno prate i građane koji verovatno imaju razlog zašto su izašli. Sad, da li je on opravdan, neopravdan, da li treba tako ili ne treba, da li su skrećali pažnju u tome da do toga ne dođe, pa ih niko nije slušao, pa su zbog toga izašli. Sad je to sve u suštini nebitno. Bitno je da mediji pokušaju da kroz svoj program uvedu tu stvarnu istinu, a onaj koji sluša, on treba da kaže svoju zadnju reč u jednom datom trenutku, ako bude referendum, ne znam ni ja šta će biti, sve tu mnogo se stvari vrti, pa nadamo se da će sve da bude u mirnom i dostojanstvenom protestu, pa da će se ovi naši političari dozvati pameti i poslušati ipak i glas naroda. Ja kažem, uvek političari budu, kažu, mi Narodna skupština jeste, ali osjećaj taj da je to u njihovim glavama, u njihovim razmišljanjima, samo njihovi partijske kolege i tako dalje, taj deo građana. Jovane, mi imamo Narodnu skupštinu po nazivu. Inače, Narodna skupština kod nas je skupština političkih stranaka. Tamo niko nije od naroda izabran, nego je narod na izborima dao pravo političkim strankama da izaberu narodnog poslanika. U stvari, to su poslanici političkih stranaka. I on jednostavno radi ono što mu stranka koja mu je dala mandat, to i radi. On što ne može da dobije 2% glasova u svojoj ulici, to je druga stvar. Ali njemu je stranka dala da ima pravo da bude tamo narodni poslanik po znacima navoda. On je politički poslanik, poslanik političke stranke. Onog trenutka kad mi budemo imali pravu Narodnu skupštinu, gde ti imaš 250 poslanika od 250 jedinica izabranih pojedinačno, onda ćemo imati narodnog poslanika. Ako u Nišu recimo ima 4 opštine, svaka opština da bere po jednog poslanika i on dođe u skupštinu, onda možda kažemo da je to narodni poslanik. Bilo koja stranka daje. Ali onda on odgovara narodu. Dokle god narodni poslanici, po znacima navoda narodni poslanici, odgovaraju političkim strankama, mi nećemo imati Narodnu skupštinu. Tako da, po mom mišljenju, to je moje lično mišljenje, mi imamo taj jedan veliki problem gde je sad zato izašao narod. Zato što ti izglasavaš, u Narodnoj skupštini izglasavaš zakon koji nije narodni i koji narodno ne odgovara. I naravno da će narod da izađe na ulici. Naravno, mislim, to je moj lični stav. A sad može neko da to kaže da nije ili jeste, ali nek mi da argumente da nije. Meni je stvarno žao što se to tako dešava. Meni bi bilo mnogo žao i da se dođe do nekog sukoba i da se ljudi podele što izgleda neko hoće,
da izbije tu neki građanski rat između srpskog naroda, ali u principu glavni problem je ne sad bilo koju političku stranku da stavite na ovakav sistem, to vam je kao promenite vozača, a auto vam i dalje ne valja. Znači mora da se generalka debelo uradi na tom vozilu koja se zove Srbija, pa onda da se nađe dobar vozač i da teramo dalje. Jer ovo ne vodi ničemu. Dobro. Tako da... Ja se slažem u potpunosti. Svih tih stvari. Da, slažem se, ali kako posmatram vremenski, to sve uzima sve više maha i sve više naroda je na ulici, znači nezadovoljstvo je veliko, sigurno ima tu i neke logike, ne bi za džabe ljudi izlazili na ulice i tako dalje. Pa ne bi, evo sad upravo gledam, na Gazeli bacili su neki navijači baklje na ljude koji su izašli na protest. Evo, ja ću sad pokušati Savu Manojlovića da dobijem na vezi, pa ću da čujem i od njega šta se dešava. U Beogradu. Da, važi, svako dobro želim, pozdravljam te. Ovo je bio... tamo u Rumu i sve koji nas slušaju. Širom Srbije i sveta. Gligo, još jednom srdačan pozdrav, čućemo se mi još dok god traju ovi protesti narodni. I posle toga. I posle toga, naravno. Da. Posle toga će biti imati posla. Da, ima stalno nešto da... Srbija je takva da jednostavno nešto se dešava i treba to pratiti i biti u toku. Ja te još jednom pozdrav za Niš, pozdravljam i svako dobro i zdravlja, najbitnije zdravlja, a sve ostalo ćemo polako. Pozdrav svim slušalcima. Također, prijatno. Evo, ovo je vanredna emisija. 5 do 12. Moglo bi se reći, pošto u celoj Srbiji je u 5 do 14 časova. Narod se okupio na raskrsnicama, na putevima, saobraćajnim trakama, u selima, blizu Koceljeva, rekli smo Donja Gornja Nedeljica koja je najviše ugrožena. I jednostavno političari su im nametnuli da oni moraju nešto da kažu i oni tim protestima pokušavaju da skrenu pažnju. Ovo je Radio Dir, moje ime je Jovan Kerešić i mi ćemo pratiti s vremena na vreme vanrednu emisiju. Pa slušajte, imate na Radio Diru 2 playera, jedan je građanski, drugi je dečiji, pa vi izaberite koji ćete slušati. A sa vama je Jovan S. Kerešić, odgovorno lice Radio Dira. Još jednom emisija 5 do 12. Onaj ko nas sluša slučajno zalutao, može da se i uključi. A naši telefoni su plus 381 60 60 16 360, to je i Viber broj. Sad dok ne čujemo, da vidimo, pokušamo da stupimo u vezu sa Savom Manojlovićem, malo muzike iz našeg studija.
Ovo je Radio Dir i vanredna emisija 5 do 12. Evo pokušavamo još neke naše saradnike da uključimo u program. Vi budite uz nas. Ovo je Radio Dir koji možete slušati preko naših streamova koji se nalaze na našoj stranici Radio Dira. Pokušat ćemo da kontaktiramo naše saradnike i prijatelje pa da dođemo do još nekih informacija. Ostanite uz nas. Dobro ti večer, dobar dan. Evo malo se zamračilo, ali još je dan, još traju demonstracije širom Srbije, negde 16:05, pa dobro tu. Mi smo čuli šta se dešava u Nišu, šta se dešava. Gledali smo da pokušamo Savu Manojlovića, pokušat ćemo do kraja još da ga uključimo, ali na vezi nam je kolega iz naše redakcije u Kikindi. Dobro večer i pomaže Bog, Milenko. Da li se čujemo, Milenko? Halo? Da li se čujemo, Milenko? Morat ćemo da još malo muzike, pa ćemo pokušati ponovo Milenka da uključimo.
Čujemo se, jel ti mene čuješ? Jel se čujemo, Milenko? Da li se čujemo, Milenko? Alo, da li se čujemo, Milenko? Milenko, da li se čujemo? Alo? Da. Sad se čujemo dobro. Kaži ti meni sad, Milenko, šta se to dešavalo danas u Kikindi? Mi smo pratili dešavanja širom Srbije. Vanredna emisija 5 do 12, bolje rečeno 5 do 14 časova. Da, krenulo je sve. Pa ajde da čujemo sada u Kikindi šta se to dešavalo, koliko ljudi bilo i koji su vaši tamo kikindski, da kažem, zahtevi, jel? Da, počelo 14 časova kako je bilo, znači objavljeno svugde na ovim mrežama, internetu, tačno 14 časova je počelo. To je bilo negde na ulazu u Kikindi, to je kružni tok. Mi kažemo kod Sove, ima neka Sova, onako kao neki kip, šta je namješteno. I da vam kažem, bilo je dosta ljudi. Znači, po nekoj našoj proceni, ja i Vlada smo bili na licu mesta, nisam primećivao neke druge nomere, bilo njih par tunog s kamerama, ali ništa ne znam, ne znam kome to objavljaju. Bilo je jedno 200-300 ljudi za Kikindu, je to veoma velik uspeh, jer do sad nikad nije mogo da se skupi više od 10 ljudi, na primjer, dok se je tako. Zahtevi se znaju koji su, mada sam vidio ljude tu neki koji nisu bili samo sad za izmenu ovih zakona, sad što su u skupštini usvajaju, što hoće da ih usvoje. Mislim da je tu bilo i u vezi korone, i u vezi zatvaranja prošle godine, u vezi, mi kažemo ovdje, tih outsojeca. I tako da veoma dobro je ispalo. Znači, ljudi su išli, to je kružni tok i možda se ide pešačkim prelazom u krug. Znači, ljudi su pešačili u dva pravca konca. Su išli, veoma je bilo mirno, znači nije bilo neki incident, jedino je neki čovjek starije kolima, neki kombi krenuo, ruljo je krenuo, međutim zaustavili su ga i mora da se okrene da se vrati nazad. Tako da uspelo je, koliko sam ja ono shvatio, uspelo je u Kikindi. Tako, a vidjet ćemo budući. Da li ste se dogovorili sljedeći put kad ćete se okupiti? Čućemo, nismo ništa čuli, ništa, pošto u toj masi je dosta ljudi koji ne poznajemo, to su većinom mladi ljudi, ima tu neke starije dobi od 37 do 45 godina, par njih smo viđali i neki od ranije. Ali, kažem, većinom su to mlade osobe, verovatno su to i neki organizatori, ne znamo, nismo još doznali ko su, šta su, gde su, nismo viđali neke političke, neke, da kažemo, neke nosioci nekih opozicijnih stranaka, tako da stvarno kažem nepoznati to je mladost u pitanju, koliko ste ja vidio. U redu. Evo, čuli smo Milenka iz Kikinde, ja ti se zahvaljujem, svako dobro, čućemo se, bit ćemo u kontaktu. Ovo je Radio Dir i vanredna emisija 5 do 12, bolje rečeno 5 do 14. Pokušat ćemo, evo, Sava nas je zvao, pokušat ću ja sad i njega da dobijem, ako budem uspeo, pa da ga uključimo. Do tada, evo, još malo muzike iz našeg studija.
Evo nas uživo nazad u emisiji, na vezi nam je doktor Sava Manojlović, predsjednik Udruženja za zakonitost i ustavnost. Savo, dobar dan. Dobar dan, hvala, nisam još doktor, treba tek da doktoriram, predao sam doktorat, ali hvala Jovan. Vi to predviđate da će biti uspješno. Nadam se, a ne kao neki doktorati ovih. Dobro, možda sam ja predvidio, hvala na ovom pojašnjenju. Savo, kažite mi, pratio sam malo u drugim medijima, šta se to dešavalo danas u... Ovo je sigurno najveća pobuna ljudi od 5. oktobra. Imamo prilično jasne zahtjeve. Tražimo da se povuče zakon o eksproprijaciji i da se izvrše izmene zakona o referendumu i narodnoj inicijativi. Apsolutno smatramo da iza tih zahtjeva stoji Advokatska komora Srbije, kao i organizacije koje su učestvovale u svemu, u izradi zakona o referendumu i narodnoj inicijativi. Također veliki broj građana jasno ukazuje da su ti zakoni nepravični i smatramo da vlast mora da sluša narod. Sistem u kome narod sluša vlast naziva se diktatura, a sistem u kome vlast sluša narod, to je demokratija. Kaži mi još nešto šta me interesuje. Čuo sam bio neki incident da je bacen... Ima nekih mestima incidenata poput bacanja baklje i navijačkih grupa koje kamenicama gađaju građane. Obično i građani poiravani se razbeže. Pozivam sve građane da ne reaguju na provokacije. S druge strane tražimo od vlasti da ne šalju na narod batinaše, već da usvoje opravdane zahtjeve. Dobro, mi pratimo i pokret za promjene, jel? Kreni i promeni, pa ćemo mi izveštavati o tome. Kad ste se dogovorili sljedeći put da ponovo izađete? Sljedeće ostaje sve isto, znači subota, 3 sata će biti blokada. Isto na istom mjestu kod Sava centra ili? Pa bilo je više lokacija u Beogradu, Brankov most, Slavija, više lokacija je bilo pokriveno. Da, ali vas sam vidio kod Sava centra, zato i kažem. Šta kažete? Rekao, video sam vas kod Sava centra, pratio sam druge medije. Pa vidjet ću gdje ću biti. Da. Sljedeće nedelje. Ništa, vi idete do kraja, dok se ne ispune zahtjevi, jel tako? Do kraja, dok se ne ispune ta 2 zahtjeva. Dobro. Mi ćemo se čuti posle da mi date kontakte iz Donje Nedeljice ili tamo od organizatora. Vrlo rado. Važi, svako dobro, pa se čujemo još večeras, poslaću poruku. Pozdrav za vaše slušalce. Pozdrav za Beograd. Doviđenja. Ovo je bio Sava Manojlović, predsjednik Udruženja za zakonitost i ustavnost. Znači, dešavanja u Beogradu kod Sava centra. Nešto ste vidjeli na nekim medijima, uglavnom N1 je stvarno uživo prenosio sve događaje i ovim putem kolegama iz N1 čestitam na pravom novinarskom izvještavanju. Ne treba se svrstavati ni na jednu ni na drugu stranu, znači išli su ljudi jednostavno da izvještavaju ono stvarno što se događa, pa onaj ko gleda neki izvoli donese svoj sud. Imali smo propušten poziv, pa ćemo vidjeti šta je u pitanju. Do tada muzika iz našeg studija. Ovo je emisija vanredna 5 do 12, rekao sam, nije 5 do 12, 5 do 14 časova, jer protesti širom Srbije su krenuli u 14 časova. Sa vama je Jovan Kerešić, odgovorno lice Radio Dira. Koliko možemo reći i objektivnost nekih medija koji dovode ljude da bi propagirali ne narodno nezadovoljstvo, a trebalo bi se čuti i trebalo bi konačno u zemlji Srbiji, po meni, evo,
dozvolite mi da budem ličan, znači ne ličan, nego ličan, da kažem komentar na sve to sa svoje tačke i svog stava i gledišta. Znači, trebalo bi da malo sednu političari i ne misle da su oni Bogom dati. Oni su ipak i treba da služe kao narodni poslanici, narodni tribuni, narodni predstavnici i uopšte predsjednik sa svojim izjavama dosta je uznemirio u Srbiji građane i sve više ima negodovanja. Ne sme sebi dati za pravo da neko kritikuje ako on to javno iznese. S time sistemom lančanog prenosa počeli su i predsjednici opštine i gradonačelnici da se ponašaju. A oni baš imaju to putera. Da li predsjednik zna komu je u kojoj opštini i koji gradonačelnik toliko zabrljao da je veliko nezadovoljstvo u tom gradu, opštini ili mestu, selu, ne znamo. Čućemo od Save, dobit ćemo sigurno neke telefone od ljudi koji se u Donjim Nedeljicama i Gornjim Nedeljicama okupljali, pa ćemo, ako ne u ovoj emisiji, u sljedećim emisijama sigurno se uključiti. Da pokušamo našeg saradnika iz Novog Sada, još jednom Uroša Veljovića, ne znamo šta se dešava. U Novom Sadu je bilo i problema neka grupa navijača, koliko smo propratili, je krenula na narod, na građane koji su izašli. I to je sad pitanje. Predsjednik je rekao da policija ne izlazi, a oni su izašli u civilnim modelima. Narod nije slep. Srbija je u suštini mala zemlja, pogotovo ti gradovi, opštine, svi se znaju ko radi za državnu bezbednost, ko radi za policiju, ko je navijačka grupa, ko je ko. Uglavnom, ko je u političkoj nekoj opozicijalnoj stranci. Znaju se ljudi i ne možeš manipulisati s time. Neću izvući policiju u uniformama, ali ću zato izvesti policiju u civilu koja će slikati, pa sutra ćemo, ako zagusti, predati javnim tužiocima. Čuli smo i u drugim medijima da se dešavalo u gradovima u Srbiji, u Kragujevcu i nekim drugim gradovima, to da su dolazili na kuću uniformisani ljudi, znači iz policije, i vršili pritisak na ljude koji su jednostavni, možda i nisu organizatori. Znači, ljudi su bili u tim grupama i rekli su: ja se ne slažem i želim da izađem na ulicu. Da li sad policija treba da interveniše, da nas, možda i kod nas u medije, da dođe i kaže: nemojte vi puštati, nemojte snimati. To nije uopšte ni po Ustavu, a nije ni po ljudskoj strani. Treba se čuti sa svih strana. Mi ćemo propratiti, pošto nismo mogli gledati jednim okom na televiziji, jednim okom ovdje dešavanje na terenu, pa ćemo to propratiti i možda u sljedećoj emisiji kao komentar u uvodu staviti. Još jednom pokušat ćemo naše, kažem, saradnike da čujemo i neke druge prijatelje, pa ćemo posle toga da nastavimo program, redovni program. Ovo je vanredna emisija 5 do 12, a mi smo je nazvali 5 do 14.
Pomaže Bog, da li se čujemo, Uroše? Uroše, da li se čujemo? Uroše, da li se čujemo? Da li se čujemo, Uroše? Uroše, da li se čujemo? Moramo na drugi sistem. Evo, pomaže Bog, sad smo na vezi sa Novim Sadom. Na liniji je naš saradnik Uroš Veljović i dobro veče i pomaže Bog još jednom. Dobro veče i svako dobro, slušalci Radio Dira. U Novom Sadu jedno trostruko više ljudi nego na prošloj blokadi, ali obzirom da je toliki veliki broj ljudi bio, policija nije bila dobro ni raspoređena i imali smo situaciju da ljudi koji su malo išli kroz masu, mi se nismo baš puno uvlačili u tu gužvu, znajući da svašta može da se dešava, pa smo to prenosili i gledali malo po strani, ali kažu da dovede neki autobus batinaša, da li su oni iz Smedereva, da li je to proverena informacija, ne znamo, ali su se sukobili sa narodom gore, dolazila je čak i hitna pomoć, da li je bilo povređenih, pretpostavljam, i uhapšenih, pošto puno policije u civilu je bilo i među narodom. Narod kao narod, nezadovoljan, bilo je nekoliko govornika, posle toga su se uputili bulevarom do ne znam gde dalje, nije se dobro ni čulo to ozvučenje od velike količine, preko 20.000, 25.000 ljudi je bilo u Novom Sadu. I to su ukratko onako, da kažem, eto, Novi Sad je počeo da se budi i ustaje protiv ovih, da kažemo, nakaradnih zakona i svega onoga što planiraju da uvode i zbog Rio Tinta i zbog svega. I to je prilike ono što je danas Novi Sad imao da vidi. To su uglavnom predstavnici nekih pokreta, Zađi, Promeni, Kreni, da njih znamo da su isto pod finansiranjem nekih stranih lobista i tako dalje, ali eto, puno naroda je izašlo i to je dobro da je ovaj narod konačno krenuo da se budi. Kaži mi, Uroše, je li bilo ljudi iz opozicije, iz tih stranaka? Ne, nismo ih videli i Bogu hvala da ih nije bilo. Nisu oni poželjni među narodom, koliko ja mogu da vidim više, ni jedni ni drugi. A uskoro će i ovi treći, pošto su isti. Aha. Tako da to sve isto radi za šetanje i izduvavanje narodne volje, jer mi imamo u društvu 101 problem, a daleko da je najveći samo Rio Tinto. Da. Tako da je to otprilike slika jedne Srbije koje narod eto površno sagledava okolnosti koje su mu iznad glave i ovo uzimanje slobode i donošenje ovih COVID koje kakvih fašističkih mera bi trebalo da je prvo na tapetu, da se ne dozvoli da nas porobljava, ko što su narodi širom okoline, već vidimo zaključani i vakcinisani i nevakcinisani, da se provodi taj COVID fašizam i to bi trebalo da je prvo pitanje, ali dobro, neka je krenulo nekako, tako bi rekao. Dobro, da li je možda, imaš informacije, da li je i u Novom Sadu bilo koji u nekim gradovima da je uniformisano lice dolazilo na stanove, kuće i kod organizatora ili nekih ljudi sa tih Facebook stranica? Vršen je pritisak, to je sigurno, imamo informacije, eto, juče žena na Facebooku koja je inače 30-40 dana možda i sama izlazila protiv svega ovoga i nekoliko ljudi oko nje objavila da im prete i njoj i mužu i uništit će im poslove, da pripaze šta radi i tako dalje zovu. Znači mi imamo represiju ovog režima jer oni imaju u svojim strukturama, koliko vidimo, povezano sa krimogenim strukturama i koje čime i oni se neće libiti na sve načine da zastraše ovaj narod. Jednog trenutka u vestima koje je prenosio medij N1 rečeno da su neki navodno navijači Kabla iz Novog Sada
uleteli u masu i da je tu počelo u stvari to? To je baš ovo što sam ja rekao, to je organizovano došlo sa autobusom, oni bi da pripišu nekim navijačima ili ovim onim. 2-3 puta su oni pokušali, 2-3 puta su odbijeni i rastureni od strane naroda, da kažem. Velika je količina, velika je rasprostranjenost bila, nije se moglo, jer most opet uveličava da bi se stiglo s kraja na kraj, znači to je baš ono bio onako nemogući potez da se sve sa svih uglova sagleda, a policije nigde. Aha, bili su u civilu sigurno. Da, kažem ovako, oni kordoni ko što su izveli prošli put na mostu Baradinskom nije bila takva situacija. A kaži mi maršruta koja je sad bila kretanja ili ste imali na više mjesta, nisam... Ne, bilo je centralno tu na raskrsnici gdje se kreće na most Slobode, to je bilo zakrčeno do parka je maltene i do kraja ovoga ulice koja vodi na Liman, znači celom dužinom bulevara i onda su krenuli bulevarom, mi smo otišli posle toga kad je narod krenuo u šetnju, mi smo do kraja ispratili, krenuli smo ovdje do centra i to je narod koji je okupljen 48 večeri u centru Novog Sada, koji poziva na sve ovo i na narodno sabiranje, tako da nismo hteli da nas šetaju ni pogačari, ni ćufte, ni koje kakvi plaćeni. Tako da mi dobro vidimo, narod je počeo da prozire sve njihove igre i to je dobro da narod polako postane svestan da svi igraju istu igru, za isto gazdu. Da. Pa... To je naš stav i to je otprilike nešto što se može vidjeti kao potpis da ovdje se orkestriran narod uvodi sukobe i podjele. Da. Ništa Uroše, bit ćemo na liniji, čućemo se. Kad je dogovor sljedeći put? Ne znamo, pratimo kad će se šta dešavati. Ima grupa ona na Telegramu, je li ona još aktivna? Pa ne znam, pa nemam vremena za praćenje tolikih grupa, tako da se u principu informišemo kada neko od prijatelja na Facebooku objavi pozive koje oni naprave kao invent ili tako nešto. Ne pratimo baš taj, da kažemo tu, izađi na crtu i kreni promeni priču, tako da, šta da kažem. Ništa. To je to otprilike. Svako dobro i pozdrav za sve slušalce i na vezi. Važi, svako dobro Uroše, prijatno. Eto, bio je to Uroš Veljović, naš saradnik iz Novog Sada, čovjek koji je dosta pratio manifestacija širom Srbije, koji je pratio i litije. A naš je saradnik već jedno duže vreme i pratimo zajedno s njim dešavanja u Novom Sadu, pokušavamo da vidimo. Uroš je rekao neke stvari, znači činjenica je da danas narod nije izašao samo zbog Rio Tinta i uopšte ekologije. Narod je jednostavno izašao iz razloga što želi da pokaže svoje nezadovoljstvo. Rio Tinto i dešavanje u Koceljevu sigurno su samo inicijalna kapisla da bi ljudi izašli, povukli i druga pitanja i sve ono što se dešavalo i tokom pandemije i tako dalje i tako bliže. Znači uopšte sve ono što nam političari serviraju, a ne želimo da učestvujemo u tome kao građani. Jednostavno narod, kako Uroš kaže, počeo je da razmišlja svojom glavom, počeo je da bude svoj na svome i nadam se da će se držati tih pravila. I ako narod ne krene tako kako treba da krene, a to je da odbaci bilo je tu etiketa za političke i opozicioni ove, ni Kurta ni Murta,
niko da, čisto narod pokušava da preuzme koliko će uspjeti u tome većinu i da se on pita, jel svi ti političari, da li su Kurte Murte ili su neki drugi, su jednostavno u interesu da li para, da li ličnih interesa, da li svega, u interesu svega, samo ne onoga da predstavljaju građane u interesu naroda i tako da se ponašaju. Mi smo 1 sat i 11 minuta i 11 sekundi sa vama. U vanrednoj emisiji koju ćemo pokušati, eto, bar svake subote da vam puštamo, a posle na društvenim mrežama kako bi se i vi uključili. A ova emisija se zove 5 do 14 časova. Možda će sljedeće subote to biti 5 do 15, koliko smo čuli u Beogradu, oko 15 časova će početi da izlaze. Znači, pomerat ćemo i naziv emisije 5 do 14, 5 do 12, 5 do 15. Bitno je da emisija bude, da vi budete s nama, da nas slušate, da čujete i probleme građana Srbije, one prave probleme, ne političke. Što ljudi, čuli ste i u Nišu i u Novom Sadu, ali i u Beogradu je većinski narod, oni koji nisu politički ofarbani i koji nemaju pretenzije da učestvuju na nekim izborima, znači nezadovoljni narod. To ponašanje političara imamo već odavno, oni se oglušavaju, oni podcenjuju tu kritičnu masu naroda i obiće im se sigurno o glavu. Predsjednik je rekao iće za 2-3 dana, on da iznenađuje, ide preko Klenka i mosta na Savi kako bi došao do Donje i Gornje Nedeljice, da on to vidi navodno sa građanima koji su se okupili. A koliko smo mogli i mi propratiti od naših saradnika i također iz drugih medija, da se u stvari lažna slika predstavljala. Predsjednik je otišao, ali u portu crkve i sastao se sa ljudima, ali ne onim ljudima koji su organizatori protesta baš protiv Rio Tinta i protiv ekološkog zagađenja. Pa sad čuli smo i na trenutak jednog od organizatora protesta u Nedeljicama da u stvari predsjednik je otišao kod nekoga na ručak, verovatno svog nekoga partijskog prijatelja, pa onda će svratiti malo u crkvu, tamo će se okupiti ljudi koji su oduševljeni njegovim idejama za bolje sutra u Srbiji. To da li je malo sutra ili sutra ne znamo, nećemo da ulazimo u te detalje, bitno je da se nešto dešava i da on treba malo više da obrati pažnju kao predsjednik svih građana i na one koji neće doći u tu portu crkve, koji su ostali na ulici dosledni svemu zbog čega se digla i cela Srbija. A to je da li Rio Tinto ili da li ima zagađenja. A zašto nam mladi izlaze i odlaze iz Srbije? To je isto jedno od pitanja gorućih. Drugo, da li se krši Ustav, da li se šta dešava, da li na Kosovu ili bilo gdje nešto se krije od mase, velike mase, to jest građana Srbije.
Ne želim nikada u emisijama da ja vodim glavnu reč, tako neću ni sada, sati 15 minuta i 35, malo više sigurno sekundi. Mi smo sa vama, ovo je Radio Dir i emisija 5 do 12, krštena 5 do 14, sutra će biti, to je sljedeće subote 5 do 15. Sve u svemu pozivamo sve koji će preslušati sad ovo što ja izmiksujem i pustim na društvene mreže, da se i oni uključe, jer mi smo građanski radio bez političkog opredeljenja, bez gledanja na neke stvari iz ugla koje gledaju drugi mediji koji su opet privrženi da li opoziciji, da li vladajućoj stranci. Mi nemamo razloga, jer osnivač ovog medija, malog medija, je Udruženje roditelja i dece. Znači, mi se brinemo o budućnosti roditelja i dece. To je osnovni temelj jedne države, znači porodice, i pokušat ćemo na tom putu i da ostanemo. Eto, do sljedeće subote ja vas pozdravljam, živi bili, Bog vam dobro dao, pa da se u zdravlju i neću da kažem veselju, ovo nije veselje, ovo je nezadovoljstvo, da se mi čujemo, da se uključite, a ko bude želeo, ko bude čuo ovu priču i uključenja, naši kontakt telefoni su 060 60 16 360. Ostićemo za sljedeći put malo da dođemo do ljudi u Šapcu, do ljudi, vidimo da je kolega iz Vognja bio u Mitrovici, pa ćemo pokušati malo da kontaktiramo i da s njima stupimo u kontakt, tako da malo proširimo to javljanje. Do tada još jednom živi i zdravi bili. Ovo je Radio Dir, emisija 5 do 12, neko kaže 5 do 14 časova, 5 do 15 časova, ali je vreme stvarno 5 minuta da se političari opamete u Srbiji.